Sine, Budo, treba nešto da popričamo nas dvojica. Moram hitno da te sklonim u Beograd. A šta će sad u Beograd, tajo? Koji sam ja, meni kraj. Koji sam ja, meni kraj. Ja bi svaku noć ovdje drugima. Pogledala kakva je, brate, spa, strašna. Tigrica, prava je. Inspektor Kujović, krvni delikti. Foberi, ucijene. Brajane, a bili me pozna da si već je sreo. Kraj. Evo, Brajan, ja neki poslovni sastanak. Znaš li ti da i on ima sina? Imam ja još nešto za tebe. Sila si, Božo. Ne mogu ti pomoći. Ne pada mi se Mijuško sad iz groba digne. 50 euro od mene po sajetu, sabrate. E, moj Mijuško, vidiš li gore s oblaka? Pas ti majku jebo da me kupuju ođe. Za 50 eura me kupuju. Jer sad ti bude čast da biješ i gaći ovaj čovjek na tebe. Ti ga ucijeljuješ još. Čast mi je. Koji sam ja, meni kraj. Koji sam ja, meni kraj. Znaš, koji sam ja talent bio? Koji sam ja potencijal? Vjeruj, koji si ti kras? Obožavate Mišo, znaš? Mišo, mali je debil. To se rađa tako. Koji si ti prvrzak? Koji sam ja kras? A što ti je reka, Jano? Raspadaš se. Ovo ti je džungla. O njoj si tigar. Ili si plijen? Budo Đurović nije plijen. Koji sam ja meni kras? Brate, ja razmišljam nešto, ti si došao u Beograd da nas, brate. Zamisli da ostaješ 5 dana, brate, pa ti bi ga laglavo okrenuo, brate.